Pozdrav, drugari. Ćao, ćao, mi smo se vratili. Posle nekog vremena, opet smo sa vama. Da, da, morali smo jače da... Jače nego ikada. Da sakupimo elana i novca. Da bi mogli da snimamo još jedan video. Da. Svaki video košta mnogo novca. Da, da, ovaj će da košta baš dosta. Da. Mnogo smo uložili, investirali smo mnogo cifara. U ovom klipu ćete gledati nove spomenike Kosovske Mitrovice po ovom nebitnom vremenu, jesenjem, znači sve je palo oko mene. Hoćemo da idemo na gore kao uvek što radimo ili ćemo da idemo na dole? Pošto uvek kad počnemo da snimamo vlog idemo na gore. Kao što mi to jednom rekao smo, ovo je naša ulica, naših klipova. Samo da nas je, šta je sa saobraćajem danas? Pa koliko smo popularni, sad sa saobraćaj ovude prolazi sad. Ništa, idemo ko što reče Stefan u te ovaj... obilaske novih mesta i spomenika, a idemo u Vudabre, pa ono, naša klasika, razumeš da se zna. A koliko je tvoj outfit? Priceless. No. Mene podseća na moj posao i ovaj, ljudi koji su na funkciji, odnosno direktori, obično imaju plave, ovako duge. Ovoj mantile i... To je valjda bilo taj neki dress code tad 70-ih, znaš, doktori imaju bele mantile, direktori, a direktori u nekim firmama imaju ovako kao Džemilove plave, zatvoreno plave, baš takva boja. Hvala ti što govoriš da sam direktor, jesam. Ba da, da, ti, ja, ja sam, da, pa ti si direktor, sam CEO. Ja sam direktor države. Kad kažu ono šef države, ćao ćao šefe, zdravo šefe države. Jeste trg braće Milić, vidite šta sve piše ovo ono, ali ovaj, imaju i spomenik koji simboliše njih trojicu, a to su kosovski božuri. A ja mislim, kako god doćete, napišite u komentarima kako se kaže, možda sam i ja pismen čak. Ali mi kao građani ovog grada imamo jedno pitanje, pošto smo čuli da ovaj spomenik menja boju u zavisnosti od vremenskih prilika ili uslova. Kosovski božur, ako niste znali, kucite na YouTube, na YouTube, na raste Google. Samo na Kosovu. Samo na Kosovu raste i crvene boje. A ovaj, naši opštinari, ne znam ko je napravio ovo, rekli su da on, da kad je sunce, on pocrveni. Šta ti misliš? Ja mislim da rđa sam. Nisam baš, kako se zove, inspektovao materijal ovog, od čega je napravljeno. Ja mislim da rđa jer mislim da nije od metala. Druga stvar, da se samo nadovežem ovaj za kosovski božur, on je inače zelen, ali nakon kosovskog boja postaje crven, da, zbog da, da, velike količine krvi srpske i naravno turske. I od tada je on postao crvena bika, to je po legendi ta. Ja imam taj ovaj OCD, kad nešto nije onako lepo napravljeno na centru i lepo onako smešteno na mestu, mene to nekako uznemirim se. I vidite kako je krug ovde, i mogli su samo malo u levo ovamo da ga pomere, čisto da bude na centru. Ovoga. A ovako čini mi se kao da su samo... Kao, aj stavi ga tu, brate, i idemo, ne znam. Evo da vidimo materijal. Materijal? Plastik. Boga, metal neki. Tu je novi spomenik i već su počela deca da, ovaj, da pišu. Normalno, deca nisu kriva. Aha, a onaj što je fake news, ono su objektivi kroz koje gledate laži. Ovo je objektiv ovde. Koji si mi isprljao sad, isfašao si ga. Gledajte istinu. Samo istinu vidi. I dosta komedije. Dosta komedije. Mogu da ti predložim da prođemo kroz ulicu kao da se gradi nova, ne znam, Knez Mihajlova. Toliko vremena treba braćo više. Koliko meseci ovo ne radi? Pa ima dva meseca. Možda i tri. A ovo je ulica otprilike 600-500 metara drugačka. Pored toga što će da je celo ono asfaltiraju do kraja, da? Oni, prvo je trebalo ovo da bude samo jednosmerna, ali oni su je sad malo i proširili da bude dvosmerna. Za ovaj deo ovde ne znam. To su dodali. Ja gledam još ovaj, neki turisti ili tako nešto mi dao. Tako da eto, ovaj, ajde da vidimo da prođemo ovom ulicu, da se malo isprljamo po ovom blatu i kiši i tako. Hey, hello, what's up? Yes, of course. Great.
Where are you from? We are from here, actually. Oh, you are so from the North Kosovo. From North Mitrovica. Yes. Okay. We are Italian bloggers. Okay. Yeah, we're YouTubers, actually. Okay. Yeah. What's your name on YouTube? 20 minutes later. Za nas ta ulica što priča Stefan pre, kako se radi ove par meseci. Možda padne neki, možda izgleda kao rampa neko ovako. Pa znate kao na GTA ono, kad se zaletiš ovako. Konica da bude na kraju. Ovako i tamo tačno do Ibra padneš. Bet. Ova ulica se gradi 2-3 meseca, što ne bi trebalo stvarno, zato što građani Kosovske Mitrovice više ne znaju gdje biju sa autom. Evo imamo jedan džip iza Džemila koji je parkiran tu, znači čak ni pešaci ne mogu, a tablice su Sjenica. Ni pešaci ni auta ne mogu da prolaze ovdje. Ovdje deca nas gledaju i dobili, svi su dobili kečeve, samo da znate. Četvorku, bravo. Moram priznati jedno interesantno iskustvo. Našli smo se u sredini dva mišljenja i dve ideologije, brate. Prišla nam je jedna devojka, ne znam kako se zove, ali je Italijanka, novinarka, pro-zapadna. I tu nešto nas pita, mi normalno, troče ništa. Samo najbolje. I sad prolazi jedan isto čovjek tu, pro-rus. Ona nas pita jer ona kaže kao malo ljudi hoće da pričaju o tom i tako to. Da. I kao evo na vas sam ništa i mi kao mi snimamo za YouTube, ono ludila. I mi tu s njom pričamo, a ovaj dekica sa strane sluša, sve sluša onako naš prikriveno tajno. Upija da čuje o čemu mi to pričamo, da mi ne prodajemo Kosovo tu. Mi je pričamo što mislimo o tome i samo nešto smo bili rekli. I šerujemo s njom Instagrama ono i samo čuješ njega, čuje kad je on rekao zovem se Stefan. Stefane, kaži joj tako i tako i tako i bit će najcrnje i bit će Evropa sravnjena i bit će krvi i hoće da ih oteramo odavde, da ne dođu više nikad. Nemojte, kaže, da budete ovdje, idite odavde kao... 300 vojnika američkih je došlo, zašto? A jedan, ja vidim iza nje, video karabinjer, ono. Da, čuva da nešto ne spadne. Mi njoj pričamo kako i kako mi razmišljamo i kako mladi razmišljaju. I onda se ovaj ubacuje, mi sad njemu da mu idemo po žici. Da. Da ga srce ne uvati. Jes tamo, star čovjek i morali smo da ga saslušamo. Baš je bilo uzbudio. Novi subscriber. Tu smo na lokaciji novog Mitrovačkog centra grada. Nekad je to bio žuti stup, sad je ovo nešto. Nešto novo. Ovaj kadar iza mene koji vidite, mi gledamo evo već treći, četvrti mjesec, ja mislim. I mi smo mislili, ko zna šta će se gradi, mislili smo neka fontana, neki spomenik, nešto. Dva putića, tebra, za sad su dva putića i ništa. Da vam pokažem ove ploščice za kupatilo. Gle. Ovdje imamo znak Y kao Jugoslavija. Moguće kao Jugoslavija. Ili kao i U grupa. Ništa drugari, želimo vam sve najbolje, malo je hladno, moramo da vas napustimo. Uskoro se bliži neki novi projekti, subscribe i za godinu dana vam spremamo nešto mnogo zanimljivo, za godinu dana postojanje. Da, ne za godinu dana, nego za naš rođendan. Rođendan Džestefa, mnogo zanimljivo stvar. Pogledajte isto ove videe ovdje što vidite na ekranu. Baš tako, like, share, subscribe, Patreon, prvi patron dobija... Ozbiljno nešto. Da, ozbiljnu ljubav od Justina. Ajde, pogledaj. Nalazimo se u mestu koje se zove Kuba, u Mitrovici. Je to ono ostrvo? Ne, ovo ti je, nema ostrvo, ovo ti je kafić.